Pozdrav dragi moji, kao i svake nedelje, evo meni da vam se javim sa možda nečim novim, možda nečim starim, možda ćemo ponavljati neke priče koje treba da upamtite, koje treba uvek da imate u vidu. I ja bih sada počeo ovako da malo od ovih stvari koje se tiču ove maske koja se zvala COVID, koja je harala prethodne dve i nešto godine ovim svetom. Ispostavlja se sada iz ovog ugla kad pogledamo da je cela ta priča u stvari bila nameštena da bi se prikrilo ono što je u stvari glavna igra i ono što se sada događa u svetu. Jer nije ovo sukob koji se događa tamo negde u Ukrajini, samo ukrajinsko-ruski sukob. Ovo je sukob mnogo širih razmera. Ako se setite malo i ako ste pažljivo pratili medije, a vidim da mali broj vas prati medije iz prostog razloga što nekako odbijate sve od sebe, znači nema to je sve bez veze, to ne treba gledati, to je sve laž, to je sve. Jeste, sve je laž generalno. Ali, znate, dešava se na nekim programima da ponekad i proleti malo istine, ali zato ih treba pratiti, znate. RTS-u se često događa, znate, da prolete neke istine koje, ne bi trebalo da budu izrečene, ne bi trebalo da su rečene i ne bi trebalo da se dese, pogotovo u emisijama uživo, ali dešava se, znate. Evo najsvežiji primjer, pošto je sad aktuelno ovo oko ovih novih fiskalnih kasa i svega toga, ministar, mali ministar, je rekao tako u programu uživo u dnevniku nekom RTS-a, rekao je da do 31. aprila moraju sve kase da budu zamenjene. Pazite, do 31. aprila. Dobro. Bio je u školi, verovatno je pobegao sa časa kad se učilo koji mesec ima dana, ali nebitno je, kažem, to je mislim onako jedna smešna epizoda, ali mnogo ozbiljnije stvari promiču na RTS-u naročito. Također imamo još jednu televiziju, to je Happy televizija, gde postoji, pominjao sam je već, ona voditeljka Jovana, ne mogu nikako na G je prezime, koja je vodio onu emisiju posle ručka, tako mislim da se zove. Ona je za svo ovo vreme dovodila vrlo interesantne ljude u studio i razgovarala s njima o razno raznim pitanjima, znate. One ljude koje niko nije smeo da pozove da gostuju na TV-u, ona je pozivala u svoje emisije i ti su ljudi dosta otvoreno pričali o problemu koji je tada bio aktuelan. Sad u ovom trenutku vidimo da to što je bilo i što se događalo i cela ta priča oko te neke zaraze koja hara okolo je u stvari bila samo paravan za ono što će uslediti. Ako se sećate, s vremena na vreme su govorili kako neka američka tehnika dolazi u pribaltičke zemlje, kako u Poljsku je došlo, ne znam, 10.000 marinaca, kako je u Rumuniju stiglo 5.000 specijalnih jedinica, onih njihovih delti ili kako se već zovu. I tako da polako se tu negde gomilalo tih vojnih trupa i tehnike, naravno. Dolazili su tu i tenkovi, i avioni, i koješta, i svašta. I sad vidimo da koji je cilj bio u stvari svega toga, ali još uvek ne vidimo konačni cilj svega toga. Konačni cilj svega toga, meni je sad već sasvim jasno, će biti jedan napad na Rusiju u jednom vrlo širokom frontu, znači tamo od Peterburga pa na jugu, sve do Crnog mora. Znači, udarit će ih šire nego što je Hitler to uradio. Hitler je otvorio tri fronta,
kad je krenuo na Sovjetski savez, ovi će to, ja mislim, da multipliciraju. Tako da, nemojte se zbuniti kada sva ta vojna sila koja je sada ubrzano, već ubrzanim tempom stiže u te pomenute već zemlje, pogotovo Poljska je tu na prva koja je i zainteresovana negde, jer oni nikako da raščiste te svoje račune sa Rusima, pa sad misle da je ovo idealna prilika, da imaju moćnu organizaciju iza sebe i da će moći da realizuju sve te svoje ambicije koje u njima čuče ko zna koliko dugo. Zato oni su bili u jednom trenutku na vrlo, vrlo blizu pomirenja, znate. Trebalo je da se održi ta velika svečanost u toj Katinskoj šumi gde je Stalin pobio, čini mi se, 20.000 poljskih oficira i Rusi su organizovali, jeli, tu neku svečanost i trebali su da dođu praktično ceo državni vrh i vojni Poljske na tu proslavu. Šta se dešava? Dešava se da je bila magla jaka, da je taj avion, znači da su pilotirali tim avionom ljudi koji su bili vojni piloti i koji su naučili da u raznim vremenskim uslovima sleću i koji su naučili da slepo izvršavaju naređenje. Znači oni su bili negde svesni da su uslovi nemogući za sletanje, pogotovo što ni komunikacija sa kontrolom leta nije bila najbolja, jer samo jedan od pilota znao ruski, a naravno kontrolori nisu znali poljski, tako da je komunikacija išla dosta teško, oni su probali nekako da ih navode na pistu i desilo se ono što nije smelo da se desi, oni su pali u tu Katinsku šumu i naravno celokupan vojni i državni vrh Poljske je izginuo u tom avionu na čelu sa predsednikom i načelnikom generalštaba. A posle toga je nastupio jedan bes u Poljskoj, jedan još veći revolt prema Rusima, jedan osvetoljubivi poriv se tada javio kod njih, iako najverovatniji Rusi tu nisu bili mnogo ni krivi, možda i jesu, nikad se ne zna, znate, avion prilikom sletanja ili poletanja je vrlo podložan tim nekim elektronskim ometanjima, a poznato nam je da su Rusi jaki u tim stvarima i zna se da već za više slučajeva kada su avioni obarani tim extra low frequency ELF zracima na prilazu aerodromu, recimo, ili prilikom poletanja. Jedan od tih slučajeva je i tu desio se blizu nas na Dubrovačkom aerodromu kada je dolazila delegacija neka, čini mi se, američkog kongresa i njih su iz ko zna kojih razloga, mislim da su ih njihovi oborili, jer je tu verovatno bilo nekih nagoveštaja da bi trebalo neki dogovor da se napravi koji nekom tamo u Pentagonu ili već gde nije išao u prilog, tako da su ti svi kongresmeni ili senatori, ne znam šta su bili, svi do jednog su izginuli, to je bio neki Boeing 737 i jednostavno to se lako prepoznaje kad je ELF u pitanju, on jednostavno promeni kurs, ide paralelnim kursom, ali na recimo manjoj visini, tako da kači nešto što inače ne bi zakačio kad bi išao redovnim putem. E sad, pošto kažem, Rusi su izuzetno jaki u tom elektronskom ratovanju, oni to sad i praktično prikazuju, kao što imate prilike da vidite, u tim njihovim akcijama da sa velikom preciznošću pronalaze skladišta municije, odnosno minsko-eksplozivnih sredstava, odnosno ubojnih sredstava, kako se to jednim u dve reči kaže u vojsci, njihova skladišta pogonskih sredstava, komandna mesta, velike jedinice, centre za obuku i tako dalje, ali nepogrešivo pogađaju to što treba. Kako to postižu?
Tako što su ušli u ceo sistem komunikacije, koji su naravno sad Ukrajinci pazarili od nekog tamo na zapadu i poznato je da već prethodnih 10, 20, 10, 15 godina recimo da nijedna vojska na svetu i policija ozbiljna na svetu nema više ovih analognih radiostanica, nego sve ide preko digitalnih radiostanica ili kvalitetni zvuk, veći je domet i tako dalje. Tako da su oni jednostavno našli način da svaku pojedinačnu stanicu identifikuju, da ne samo da identifikuju stanicu kao stanicu, nego koje koristi. I onda su jednostavno slušali komunikaciju među njima i naravno da svaku stanicu mogu vrlo precizno preko GLONASS-a njihovog GPS-a da lociraju gde se nalazi. Onog trenutka kad oni kažu, mislim, razgovaraju tamo neka dva oficira koji su zaduženi za neko skladište municije, na primjer i to, i onog trenutka kad ih oni lociraju i znaju da su oni tamo u tom skladištu, oni tog trenutka ispaljuju rakete i te rakete pogađaju svoj cilj. Tako da oni vrlo brzo rešavaju te probleme. Ovo sve što se sprema sada se prebaci u Ukrajinu, a to su ogromne količine teškog naoružanja, znači to su tenkovi, artiljerija, višecevni raketni bacači i tako dalje. To ja verujem da neće stići ni da bude iskrcano tamo u Ukrajini. Sad koliko je to dobro, toliko je loše, vidite sad su počele malo i da se otvaraju karte, znate. Rusima se non stop preti, znači Rusima se preti već to su meseci, to je bilo strašno. Znači pa oni su stalno izmišljali nekakve gluposti, izmišljali su nekakve laži, te Rusi su ovo uradili, te Rusi su ono uradili, pa kod njih nema sloboda govora, pa kod njih nema sloboda mišljenja, pa oni su naravno Rusi zabranili sve ove nevladine organizacije, što bi inače i mi trebali da uradimo. Najveći promašaj Rusa u stvari u ovoj celoj situaciji jeste to da su oni uspeli ono što ovim samima iz NATO-a nije uspelo, a to je da ujedine NATO. Znači NATO se ponovo ujedinio sada kao što nikad nije bio tako ujedinjen kao u ovom trenutku što je. Ne zaboravite da za vreme bombardovanja Srbije 99. godine, da je NATO slavio u to vreme 50 godina postojanja, ali da NATO na tom susretu samo što se nije raspao. Njima je toliko loše išlo u stvari u Srbiji, pazite, takvim intenzitetom nijednu zemlju Amerikanci nisu bombardovali. I sa toliko ostrašćenosti. Znači oni su nas jednostavno hteli da unište. Ekonomski i psihološki i na koji god hoćete drugi način. I fizički u krajnjoj liniji. Sada dolazimo do jedne potpuno nove dimenzije ratovanja. Sada dolazimo do tog ratovanja pretnjama. Rusi prete upotrebom nuklearnog naoružanja. Rusi to ne prete bez veze. Znači da je do njih stigla neka informacija da se navlače verovatno i te nuklearni projektili u Evropu, da se povećava njihov broj, da se verovatno i takva opcija razmatra, jer drugačije, da vam kažem, drugačije i ne možete da sa Rusijom da postignete bilo šta. Jednostavno, to je jedna ogromna teritorija i vi ne možete nikako da skupite, kaže, uvek onaj agresor koji napada neku zemlju, on mora da dođe sa 3 puta većim snagama nego što su oni koji brane tu teritoriju. A pošto Rusi mogu bez problema da podignu 10-15 miliona vojske i, što je najvažnije, imaju oružje za njih, dovoljno, i municije naravno, onda je to za ove koji su ipak navikli na daljinski da ratuju, za njih je to veliki rizik. Sasvim je moguće da će oni prvi krenuti sa nekim taktičkim nuklearnim projektilima, koji su male snage, do duše, mislim, mala snaga. Šta je danas mala snaga? Danas je mala snaga bomba veličine koja je
bačeno na Hirošimu ili Nagasaki. Znate, to je sad mala snaga. A videli ste šta je tamo sve učinjeno sa tim. Međutim, ukoliko bi, na primjer, Rusi rešili da taj Azovstal gađaju sa taktičkom nuklearnom raketom, oni bi vrlo lako rešili taj problem. Znate, to bi bilo neki projektil koji bi imao veliku probojnu moć, on bi prošao dole u dubinu, pa bi tek tamo negde u dubini na 30 do 40 metara eksplodirao, da bi što veći efekat imao, da bi sve to preorao iz jednog puta. Tako da, oni sad jedino što ne žele, jedino, i to sam siguran u to, ne žele da budu prvi koji će to upotrebiti, ali su prvi rekli da će upotrebiti ako bude bilo potrebe. Naravno, sada to još više potpaljuje ove rusomrsce i tako dalje. Ja se izvinjavam, pre dve nedelje, tri nedelje, kad je bila ona emisija gde sam ja malo napadao Putina, ja i dalje mislim o Putinu sve to što sam tada rekao. Znači, ne menjam ja mišljenje preko noći, da vam kažem, ali u ruskom narodu mislim sve najlepše. Znači, to je narod koji nama vrlo blizak, najbliži praktično, i ja u taj narod verujem. Imam tamo divnih prijatelja i nikad se njih ne bi odrekao, ni pod kojim uslovima, znate. Ja samo želim da cela ova situacija nekako ne izmakne kontroli, jer to će se sve afektirati na nas, znate, to je sve ipak vrlo blizu, vrlo blizu naših granica, vrlo blizu naših oranica, što je najvažnije, tako da bojim se da bi mi onda imali jedan ogroman problem i sa hranom i sa vodom i generalno uopšte sa vazduhom koji dišemo, tako da bismo i mi bili ugroženi nekim sukobom tog tipa na teritoriji tamo Ukrajine. Nadajmo se da neće do toga doći, nadajmo se da će se cela stvar razrešiti na bilo koji način, ali samo ne na taj nuklearni, jer to bi bilo pogubno, ja verujem, za dobar deo Evrope, jer ako bi krenuli u otvoreni napad na Rusiju nuklearnim oružjem, ne zaboravite da iz Kaliningrada do evropskih metropola je potrebno let raketa između 100 i 300 sekundi, koliko sam gledao neku grafiku pre neki dan. Znači, ako vam kažem da iz Kaliningrada do Berlina leti 100 sekundi raketa, to je malo jače od minut i po, o čemu vi tu imate da pričate? Vi ne stignete ni da dignete ljude alarmom, ono će već da gruva po Berlinu, tako da nije to najsrećnije rešenje za Evropu, ali očigledno da su Amerikanci rešili da Evropu malo uspore, jer je Evropa počela da ih gazi, ozbiljno ekonomski, privredno da ih gazi, i jednostavno hoće da ih malo osiromaše. Što im odlično ide za rukom, praktično, pazite, uvođenjem tih sankcija i toga što se dešava tamo sada, oni, za Boga miloga, oni zaista će osiromašiti Evropu, jer te njihove sankcije se na kraju ipak najviše odražavaju na te velike evropske zemlje koje će ostati i gladne i žedne i gole i bose i smrznute naredne zime ako to potraje. Jer, pazite, ako nemačka privreda stane, pa šta mislite, šta će ti Nemci da jedu? Oni već sad imaju, ne znam, 5 evra litar jestivog ulja. Mislim, namirnice su već dosta poskupele, tako da, ne znam, znate, mislim, koliko ja vidim, Evropa trpi velike gubitke ekonomske pre svega i privredne, a Amerika i ne osjeća nešto. Oni imaju svoj gas, svoju naftu. Oni su potpuno energetski i nezavisni u odnosu na bilo koga. Znate, tako da jedina žrtva tu, koliko ja vidim, je ta Evropska unija.
Rusi će se oporaviti, nemojte misliti, pa pazite, mi smo koliko bili pod sankcijama, pa na kraju kad podvučemo crtu, ispada da oni za 20 godina sankcija nas nisu uspeli, dobro, 20 godina nije, ali bilo je malo ono, ali ajde da kažemo 7-8 godina tvrdih sankcija nisu uspeli nas da polome, pa su onda morali da probaju bombama, pa onda ni te bombe nisu dale rezultat, pa su onda krenuli u tu obojenu revoluciju koja je konačno rezultirala time što se desilo i sad vidimo koliko je to sve bilo pogrešno, iako, kažem, masa nas je bilo tada na, kako smo mi mislili, na pravoj strani, u stvari tek nešto kasnije smo shvatili da smo bili na pogrešnoj strani. Ali nadajmo se da se to neće ponoviti, bar ovde kod nas. Mi imamo sad jedno dragoceno iskustvo, mada vidim da je da nam ne nedostaje glupih ljudi, tako da bojim se da će ipak neko zloupotrebiti to, pa da će nam napraviti opet neku igru. Moram jedan kratak osvrt da napravim na komentare prethodnog videa. Pošto sam ja molio ljude da mi kažu šta to nije u redu što ja pričam, gde je problem, pa da zajedno ispravljamo moje greške. Ako oni vide negde gde ja grešim, ja sam zamolio ljude da mi konkretno kažu gde ja to grešim, pa ćemo onda u nekoj diskusiji da to i rešimo. Ja ne bežim ni od kakvog dijaloga, da se razumemo. Kogod ima želju da sedne ispred mene i ispred kamera i da krenemo u jedan dijalog, ja sam uvek raspoložen za. Znači, ali nemojte me, molim vas, tako prozivati tipa ovo ne pije vodu. Ja postavim dole pitanje šta konkretno. Nisam dobio odgovor. Neke gospođe danas, kao što nas plašiš, zašto nas plašiš? Gospođo, da vam se sada direktno obratim. Ja vas ne plašim, ja vas tešim. A kad počne to što će početi, onda ćete videti koliko sam u stvari bio blag. Jer nama rat sleduje jedan, u svakom slučaju. Šta god bilo sa Ukrajinom i šta god bilo i tamo i ovamo, nas rat sleduje. Samo je pitanje vremena. Znate, problem je u tome što ljudi kupuju vreme, jer je ovima koji su na vlasti sada lepo da skupljaju te parice tamo koje su im rezervisane i koje ih čekaju, i oni samo izvršavaju agende i oni kroz to zarađuju ogromne pare. Nema više kredita. Nemojte da vas lože, kaže, ej, ova pruga je izgrađena, ne znam, tim i tim kreditom. Ma kakvi krediti? Pare postoje i pare se odrađuju. Znači, koliko si dao ovih imunizacijonih sredstava, koji je procenat, toliki i toliki. Možda povučeš toliko novca sa tog računa. Tako radi danas cela ta ova situacija, cela ova stvar. Nemojte da vas lažu, nema više toga, krediti su prošlost, to je završena priča. Pa to je ceo koncept ovoga Klausa Švaba. To je to, nećete imati ništa i bit ćete srećni. Naravno, bit će oni koji će imati. I taj novac koji ti, koji prave planove za ovaj svet, oni ga štampaju. Oni ga štampaju, njima novac ne treba. Njima novac treba kao sredstvo za kupovinu ovakvih jeftinih igrača kao što su ovi na našoj političkoj sceni, koji kroz taj novac koji misle da će poneti u grob valjda, rade strašne stvari svom narodu. Znate, nemojte da smetnete sa uma da su oni, recimo, napravili evo takav haos, na primjer. Pogledajte, danas čitam vest u nekom ozbiljnom mediju, gde kaže, 3000 obolelih se pojavilo novih od HIV-a. Kaže, mi ukupno toliki broj nismo imali u vreme najveće epidemije AIDS-a, HIV-a, kako god hoćete. Pazite, to je ogromna cifra. Šta se tu dogodilo? Neću da nikakve pretpostavke pravim, eto vi razmislite pa meni kažite. Čujem da se događa da deca, ne sjećam se u kojoj zemlji su uradili istraživanja, da mala deca, roditelja koji su primili mRNK, imaju neobjašnjiva oboljenja jetre.
žutice koje se javljaju, a nije ni hepatitis A, B, C, D, E, koliko ih već ima. Znači nije ništa od toga. Oni ne znaju šta se dešava sa njihovom jetrom, ali se nešto dešava i ta deca su bolesna. I što je najgore, ne znaju kako da ih leče. Znači, mi živimo u jednom strašnom svetu, mi živimo u jednom paklu, ljudi moji. Molim vas, ne odvajajte se nikada. Psaltir, prva knjiga koju morate uvek sa sobom da imate. Gde god da krenete, psaltir nosite sa sobom. Druga stvar, uvek imajte sa sobom svetopismo. Znači, sveto pismo, od toga se ne odvajajte. Jer u ovoj situaciji jedini ko može da nam pomogne je Gospod Bog. Znači, Isus Hrist nas, naš, kojeg mi svaki dan iz početka raspinjemo. Nije nam bilo dosta ono što je bilo tamo pre 2000 godina, nego ga mi opet i opet i iznova svaki dan ga raspinjemo. Znači, uzbiljite se, shvatite da je on jedini spas, ne samo za nas, ljudi, ja govorim za celu planetu. Cela planeta je u ogromnoj opasnosti da nestane. Za sva vremena. Znači, mi moramo nešto preduzeti, pre svega molitveno. Ja vam tvrdim da je to najbolji put u ovom trenutku. Koliko god mi oružja kupili, malo će nam biti ako krene sve ono da se dešava, što ja pretpostavljam da će se dešavati. Možda, ja se iskreno nadam da će ovaj put malo nas da zaobiđe, da ćemo biti malo pošteđeni, jer za Boga milo, pa ne možemo u svakom baš ratu mi da budemo ključ. Tako da, hteo sam da vam samo pročitam ovde, ako se sećate, ja sam svojevremeno pričao o Nipah virusu, da je to neka sledeća faza na kojoj se radi i da je taj Nipah virus vrlo jedna nezgodna stvar, ne samo što je smrtnost daleko veća nego kod ovoga što je bilo do sada, znači negde je od 40% pa naviše, zavisi od okolnosti podneblja i tako dalje, nego što je i jako dug period inkubacije, 3 do 4 meseca. Znači, može se desiti da praktično celokupna populacija na zemljenoj kugli zbog brzine tih kojim avioni preleću s kraja na kraj sveta, može se desiti da ti ljudi budu zaraženi tim Nipah virusom, odnosno modifikovanim Nipah virusom, kao što je i ovaj virus bio sada modifikovan, odnosno imao je svoje prikolice, tako će i ovaj biti opet ono što sam vam pričao, ako se sećate, HXN12. Znači, HXN12 kad naprave, ako ga naprave, ovo je jako važna vest koju sam danas pročitao, ako ga naprave, on će imati upravo te karakteristike kao i Nipah virus. Kaže, general pukovnik Trevor Cadier iz Kanade uhapšen je kada je pokušao da pobegne kroz otpadnu cev iz Azovstala. Odveden je u Moskvu da mu se sudi. Bio je zadužen, mislim ni da mu se sudi. Znači, prvo malo da porazgovaraju s njim tamo u nekoj Ljubljanki ili tako već. Bio je zadužen za laboratoriju broj 18, koja je radila sa smrtonosnim virusima kao što su Ebola ili Nipah. To je, kaže, virus koji prenose leteće lisice, voćni, odnosno voćni slepi miševi. U južnoj i jugoistočnoj Aziji, koji može izazvati bolesti, uključujući potencijalno smrtonosni encefalitis kod ljudi i svinja. Znači, pazite, znači opet ta svinja kao vektor koji prenosi, bolest između čoveka i životinje, opet ti slepi miševi, opet se ponavlja isti model kao što smo imali i u ovoj priči. Znate. Onda će opet doći neke nove vakcine, onda će opet da ide pritisak, onda će opet da idu zatvaranja, onda će opet da idu vanredna stanja, onda će opet vojska da se zloupotrebljava i tako dalje i tako dalje. Znači, verujte da je i to rat, i to je mnogo strašniji rat nego onaj oružjem. Kad vodite rat oružjem, onda znate na koju stranu pucate. Ako slučajno i ne znate na koju stranu pucate, udrite Bugarina, nećete pogrešiti, tako je moj deda pričao, ali nema veze. Znači,
Jedino ono što mogu da vam kažem i da vam posavetujem, morate biti pametni u ovim vremenima. Znate, morate malo uključiti taj svoj mozak, morate malo se odlepiti od malignih uticaja ljudi koji vas okružuju i koji pokušavaju da vas ubede da je sve dobro i sve u redu. A da su ljudi koji vas upozoravaju na opasnost zli ljudi koji vas samo plaše. Ne plašim ja nikoga. Ne nisam ja nikog plašio ni sa tim kad sam pre 2 godine pričao o 20 BSL-4 laboratorija u Ukrajini. Verujte mi da ni ja tada nisam verovao u to. Ja sam rekao, pa šta će kome na takvoj maloj teritoriji 20 BSL-4 laboratorija? Znači, to je Biosecurity Level 4, to je najbezbednija moguća laboratorija za rad sa najopasnijim virusima, bakterijama i drugim raznim toksinima. Znači, prosto mi je neverovatno bilo da neko to pravi u tako jednom ograničenom prostoru i zbog čega 20. Ispostavilo se da ne 20, nego da ih ima 30. Znači da su oni naveliko i naširoko radili na razno raznim bolestima, pa šta upali, to će da puste. Znate. Isto kao što je ovo bila jedna pilot serija koja je napravljena ne u Ukrajini, nego u Gruziji, u Tbilisiju, i to sam vam rekao, ali isto tada ljudi to nisu ozbiljno shvatali. Meni je žao, ali ja ću morati da dr. Nešom da se dogovorim da mi on kaže da je sačuvao sve te moje stare emisije, pa ću ja da uzmem to lepo da pregledam kad budem imao malo vremena, onda ću da izdvojim ta mesta gde sam pričao o tim stvarima i da napravimo jedan potpuri od tih mojih emisija koji će da ode onako zbirno kao jedna emisija, da vi vidite o čemu sam ja tačno kada i kako pričao. Zvate. I evo, i još mi jedna stvar pada na pamet. Jel nisam pričao za kako se beše zove onaj broj za što se deci dodeljuje po školama? Jesam. I šta se desilo? Niko ništa nije odreagovao. Ta emisija je imala 45.000 pregleda. 45.000 ljudi je to čulo i videlo i verovatno raširilo dalje. I niko ništa nije preduzeo. Ljudi, ja bih preduzeo, ali ja ne mogu sam. Dajte da se organizujemo nekako, dajte da nešto preduzmemo, dajte treba, znate, nema ništa od online peticija. To je piši propalo, tu nema vajde od svega toga. Znači, online peticije zaboravite. Ako hoćete zaista peticiju koja će nešto promeniti i učiniti, mora 300.000 potpisa da se skupi na ulici, ne mora na ulici bukvalno, nego direktno od ljudi na papir, potpis, ime, prezime, potpis, broj lične karte, sve ono što je predviđeno u takvim situacijama, a to je već predviđeno nekim zakonskim aktima, podzakonskim aktima i tako dalje. Znači, tačno se zna, 300.000 potpisa mora da pokrene to pitanje u Skupštini, hteli oni to ili ne. Nikada nismo saznali istinu o chemtrailsima. Imali smo dvojicu ljudi koji su to pokretali, prvo pokojni Vuk Obradović, pa ste obojica su pokojni, pa Jovo, kako beše, Ostojić beše iz radikalne stranke, pa je on počeo i vrlo brzo posle toga je skončao. Znači, imamo ljude koji hoće, imamo knjigu koju je objavio Mašinski fakultet, gde postoje dokazi. Znači, svakva tvrdnja u toj, to je ovako debela knjiga, pokazivao sam i nju više puta u emisijama, to je toliko debela knjiga gde je žena, ta Lana Freeland, Amerikanka, koja je skupljala te podatke i koja je to na kraju bacila sve na papir, za svaku tvrdnju koju tamo navodi u knjizi, dala je link. Znači, kongres taj i taj održan tad i tad, tu i tu, izlaganje tog i tog naučnika. Ili sajt taj te i te organizacije, pa članak taj na linku tom i tom i tako dalje. Znači, sve što je napisala, ona je potkrepila dokazima. I mi pouzdano znamo da to postoji i mi pouzdano znamo šta načelno oni sa tim žele da postignu.
I nemojte misliti da su Rusi mimo toga. Znači imaju i oni svoj harp, imaju i oni svoj geoinženjering, imaju i oni svoje zaprašivanja i tako dalje. Imam fotografije, ako neko ne veruje, mogu i da pokažem te fotografije nekada. Tako da, ajmo se uzeti u pamet. Ajmo da vidimo šta je to što mi možemo u ovom trenutku da uradimo, ali ja opet kažem, pre svega, molitva. Započnite dan molitvom i završite ga molitvom. Jer samo tako možete spasti i ovaj narod, i ovu zemlju, i ovu planetu, što je najvažnije. Jer svaki pravi antiglobalista neće da misli samo na sebe, što znači na svoj narod i na svoju zemlju, nego će misliti na ceo svet. Jer smo mi deo tog sveta. I ako bilo gde u svetu se naruši ta prirodna ravnoteža, to će da ide kao one domine koje padaju u nizu. Znači, onda ceo svet doživljava kataklizmu. Ne dozvolimo da se to dogodi. Molim vas, ljudi, ajmo još jednom, ne plašim vas. Ne, nikad nada nije izgubljena. Shvatite, budite hrabri. Samo budite hrabri, odlučni, odvažni i učinite nešto, makar toliko malo kao što su jutarnja i večerna molitva. Obrati se te se Gospodu, jer on je naš jedini zaštitnik u svemu ovome što se događa. Jer ovo je napad demona na celo čestito i čovekoljubivo čovečanstvo koje želi mir svim ljudima, svim narodima i svima na ovom svetu. Zli ljudi treba da budu očišćeni. Ja nemam ništa protiv toga. Prvi ću učestvovati u čišćenju tog đubreta. Prvi ću, u prvim redovima ću biti. Znači, ali dajte da od nečeg krenemo. Dajte da bar ispred svoje kuće počistimo. Da ne opominjemo komšiju kako mu je prljavo ispred kuće, a mi nismo ispred svoje kuće očistili. Znači, ajmo da krenemo, ajmo da se organizujemo. Pitajte ispod ovog videa, imate mogućnost da postavljate pitanja, ja ću naći vremena da vam odgovorim na to i uvek kažem, kome god nešto nije jasno i kogod misli da ja grešim u nečemu, slobodno može da izađe zajedno sa mnom pred ovu kameru i da se ispričamo, ali tako da javnost čuje šta smo mi pričali. Da ne bude opet tamo negde sedimo u nekoj kafani i u dimu duvanskom će negde nestati ta priča. Ne, dajmo da imamo sve crno na belo. Da sve bude dokumentovano. I samo tako moramo i možemo da radimo, znači mora sve javno da se radi i mora da bude sve otvoreno za svakoga ko želi da sazna, za svakoga ko želi da čuje. Jer ti čoveče, ti si odgovoran ne samo za svoju budućnost, nego i za budućnost svoje dece, svojih potomaka i svojih predaka. Jer ne zaboravi da tvoji preci gledaju kroz tvoje oči i slušaju tvojim ušima. Pa šta misliš oni koji su ginuli na Ceru, na Kolubari, na Kajmakčalanu, govorim sad o Prvom ratu, pa i na Kosovu u krajnjoj liniji. Šta misliš, šta oni sada misle o tebi posle svega ovoga? Nemojte to dozvoliti, molim vas, nemojte dozvoliti. Nemojte da brukamo svoje pretke. Nisu zaslužili. Hrabro su nam sačuvali ovu zemlju i veliku su žrtvu podneli u svakom mogućem ratu koji je vođen na ovoj planeti. Mislim, ne na ovoj planeti, u svetskom ratu. Znači, molim vas, budite obzirni ako ništa drugo prema njima. A time ćete, naravno, pomoći i svoje deci i svojim bližnjima, pa i svojom narodu, svoje zemlji i celoj planeti. Hvala vam još jednom što ste me pažljivo odslušali i nadam se da ćemo idućeg nedelje nastaviti ovu priču, jer meni ovo deluje kao nešto što je jako interesantno, a stvari se polako odmotavaju i mislim da će od ove nedelje do iduće nedelje mnoge bitne stvari da se dese. Hvala vam još jednom i s Bogom da se vidimo.